Ya, pues nada más. Prelijepo je prirod jednoj. Sunce upe kao da ne mogu gledat. 100% je to že. Što nisam naočale uzo. I što ja ne vidim ovo. Pogotovo kad tek ustaneš ujutro pa te pljusni ovo ovako. Ta hrašo, bo kiša uže u tu nadajela. Šas. Znači, mi ćemo danas imat puno obaveza. Treba čistit ovo oko kuće. Kao što znate, sutra je, ako Bog da, Bajram, Kurban Bajram. Jedan od dva najsvetija praznika kod nas, muslimana. Tako da, onaj, baš imamo puno čistit, danas pripremat. Obaveze su velike, Jana ima baš napraviti puno hrane i slatka. Slatko sam joj ja rekao da ne pravi, pošto ću kupit, nek napravi samo hranu ovu slanu. To u mene bil prvi Bajram, a šta staroj, da? Prvi, znači, to je prvi. Danas ćemo pokazat vam mnogo toga. Onda imam još jednu situaciju. Upravo mi je javila Fatima da je otpuštana iz bolnice, da će otpusnica biti tamo oko podne. Tako da i tu moram ići dole, sad spakovat svu haljinku i njoj i djeci šta trebaju obući, to odnijet pa dok se oni obuku, dok otpusnica bude gotova. Uglavnom, hvala Bogu, eto, izašli su, bit će tu s nama sutra za Bajram. U tebe ti pojedeš za Fatima, ja budu po kući zdje praviti. Ti radi po kući, ja kad dođem riješit ćemo ovu okolo kući. Tu. I onda ćemo vidjet šta i kako. Možda vam ja, Jarnel, prikažemo jednu vožnju kvadovima. Ali na mjestu koje nismo još išli s motorima. Sigurno. Tako da će biti jedna sasvim fina, ugodna vožnja ovo dok se sve danas riješi. Da mogu doći. Onaj. Utra už je tak vruće. Tako je. Я сегодня что-то планировала. Сейчас машина радит. Вот. Постираю вещи, повешу, высохнет 5 минут. Псю. Вторую машину поставлю. А потом, когда дети придут домой в куче, надо тоже все перестирать. После больницы, как бы. Правильно? Правильно. Uglavnom, puno obaveza danas. Puno, kao što znate, ujutro je rano i Bajram u 5:40 i nešto se klanja. Tako da, ko Bog da, treba ranije malo večeras da se zaspi, da bi se sutra otišlo na Bajram, da bi ona, obišla se familija. Barem uži krug porodice se obišao, onda imamo puno posla oko kurbana. Znaš, u tebe i uški oblazuju, malo toho što je spina i uški. Ja ba, pošao sam se ljudi gulit, sinoć me Jana čopala po leđima, sve mi se gule leđa, ono kad sam izgorio nedavno, kad sam sio. Tako da vidjet ćemo. Pošto Arnel kupio motor, možda čak i odemo na jednu dalju destinaciju, vidjet ćemo.
Vič kad rekne Marnello, ajmo nam ovre, u neum, s motorima. Ja s vami. Ma on je lud, on hoće me. Hoćete, ja s vami, ja tože hoću. On je ko Iva Blenta. Njemu sam reci, hajde, hajde. Hajde. Uglavnom... Što tam? Krpet. Nemoj. Evo ljudi, našao sam krpelj u nozi. Kako on tam pojavio u tebi? Ne znam, vidim sad, nako pogleda, vidim ko malo me ono, češi. Nada je ovo, eto god. Sad ćeš ti to malo onaj, pošto je već ušla glava, vidiš okolo crveno. Mm-hmm. Eto, našao sam krpelj u nozi. Ako umrem, halal te mi. Puno ti da. A? Budeš žit 100 let. 100 godina, nema, puno je. Nemo, ko će to deverat ovdje, ba viš da me sad ja... ne mogu sa 33, da me mogu sa 100. Ja te smatru i tjeri što da stav da smatru. Ja, ja, ljubav moja. Tako je. Ja, ja. Nije, no eto ž nada bila, slišiš? Zalez. Ništa ljudi, onaj... Sad ćemo da probudimo Arnela, nisam htio da ga budim rano, ne treba. Пора уже вставать ему. Не, очень мало да одмори и он. Ну, понятное дело. Нека одмори и он, jer у послу je, baš ima i on obaveza veliki. Nije to samo, kogod misli da je lahko doć snimit nešto, nek proba. Ako misli da je lahko bujru, ja vam kažem da nije nimalo lahak posao snimatelja. Tako da, pogotovo ovako mladog jednog dečka, kojeg interesuje sve u životu i koji hoće da nauči i ono što ne zna i ono što zna, hoće da usavrši. Tako da, Arnel je jedan jako lijep dečko i veoma mi je drago što će biti, što će zajedno sa mnom ući u reality imanje. Normalno, bit će lakše i meni, bit će lakše i njemu, tu smo, znamo se. Da ćemo 1000% od sebe, da sve bude harašo. Harašo. Ja. Onaj. Sve bude. Tako da nema više nešto da vam pričam. Mi se vidimo svakako u nastavku, u nekom drugom videu. Sad evo, kao što znate, imam obaveza, čekam da mi Fatima javi za otpusnicu. I ako Bog da ode mi po njih, snimit ćemo vam svakako video sa Fatimom i to je to. Mi se vidimo.